Dobro jutro, dobro ljudi, dobrodošli na Red televiziju, dobrodošli u razvlačenje. Irena Jovanović i Panda zajedno sa vama. Ovoga jutra pijemo kafu, zezamo se, sprdamo se itd. itd. Čitat ćemo male vesti da vidimo šta se to dešavalo i šta pišu naše kolege sa Red portala, redportal.rs. Kao što i sami znate, mesto na kome nalazite sve što vas zanima i sve što niste znali da vas zanima. Bave se tim nekim zanimljivim stvarima, onako možda jedan portal na kome možete pročitati i neke vesti iz sveta, pop kulture, nauke, svemira, nemira, nereda, ovoga, onoga, Afganistana i tako dalje i tako dalje. Pa baš kao što smo rekli, sve što vas zanima i što niste znali da vas zanima. Znaš, kao ono ko, jao, vidi, ovo je zanimljivo da pročitam. Da. Tako smo i mi izdvojili par onako zanimljivih vesti. Recimo, jedan naslov, Igor Kojić se nadao pomirenju sa Severinom, nije hteo da potpiše razvod. Borio se do samog kraja. Eto, to me možda ne bi zanimalo, ali bih pročitao. I sada, kad se razvodi, sad se razvede od ove Severine, vratit će se na devojačko ime i prezime, bit će opet Kevin sin. Da, tako sam čula. To sam i ja čula. Tako pričaj. Pročito na Twitteru do duše. Isto, isto. Počnemo malo se bavimo i Twitterom, gledat ćemo neke snimke s TikToka, ako stignemo sve. A nadam se da hoćemo. Irena, ti čitaj prvu vest, ja ću da pokušam ovdje da je nađem. Da. I onda ćemo da je vidimo na ekranu. Lekari na plaži spasili čoveka koji se davio i bebu koja se gušila. Ispostavilo se da je čovek u vodi imao epileptični napad, da je dijabetičar i da je pre ulaska u vodu i malo popio. Ipak se sve srećno završilo, a pri animiranju zaposleni iz UKGC-a imali su i pomoć jednog lekara sa VMA koji se također tu zatekao i pomogao da se utopljenik pruži najbolja adekvatna pomoć u tom trenutku. Čekam, to ovo, jes? Da, dok su još trajali aplauzi i čestitanja, Branimir Žižović iz sektora nabavci UKC Kragujevcu primetio na plaži bebu u neprirodnom položaju. Ispostavili se da su roditelji mlađi bračni par otišli na kupanje i ostavili bebu u kolicima smatrajući da je potpuno bezbedna. Svaka čast. Svaka čast mlađim roditeljima. Svaka čast. Iskreno, da, ova vest. Samo malo, molim ti, izvinite. Ajmo redom. Samo malo. Znači, dok su dobro, aplauzi, dobro, roditelji, mlađi bračni par, otišli su na kupanje i bebu ostavili u kolicima, smatrajući se potpuno bezbedno. A u majku ti. Mislim, znači, ostala sam bez teksta, stvarno. Socijalna ova, tako zove ovo što zove, pa neka im tamo kao ono, socijalna služba, e tako. Služba, da. Kolike glave, Bože dragi. Ajmo dalje, nevjerovatno. Znači, molim vas, ono, ako ste amebe, znam da vam je to prirodno, ali nemojte se baš razmnožavati. Ajmo dalje. Ovo mi je jedina funkcija, ali ajmo, preskočite. Borcu sa Košara grade dom. Porodica Radovana Lučića, jednom od heroja bitke na Košarama, koja godinama živi u nedovršenom podrumu, bez kupatila i drugih uslova za život, dobit će novu kuću. E pa lepo. To su lepe vesti. Eto, da, posle ove stvarno. Da, se vidi da se neko brine, naravno, i o ljudima koji su, pa, se mnogo dali. Naravno, to je jako lep gest. Mislim, kome god da su učini da dobije novi dom. Pokušavam da nađem to ovdje, da otvorim, da možda pročitamo nekim detaljima, da mislim da smo otprilike pokrili sve to i bukvalno tom rečenicom koju si ti pročitala, tako da možda i nemamo potrebe, možeš da nastaviš dalje. Da. Kaže, baka stara 116 godina pobedila COVID. Starica, da, 116, iz Turske, preživela je COVID, izjavio je njen sin i tako je postala jedna od najstarijih pacijenata na svetu koja je pobedila ovu bolest. Koliko je farmakomafiji, brate, i ovima što prodaju vakcine, uopšte ne odgovara ova vest. Znaš ono, gde si našla sada preživiš baba, majku mu? Ali baka od 116 godina. Ovi kao, brate, zeznuto je, mora, svi se pelcujte, ova baba 116 godina, kao... Znaš ko, ja kao neću ni vakcinu, ništa. Bukvalno, kaže, zavis vidi ovo bakicu kakva je slatka. Wow. Znaš da li je to ona do duše, ali dobro. Vidi, ja nikad ne bih rekla ako je ona da ima 116 godina, majka. Da. Zamisli ovo što treba da nasledi njenu sobu. Puj, evo, opet ništa, znaš? Puj! Znaš ti koliko njeni ljudi potroše para na svećice za... Zamis? A ona ne može ni da duva. Bukvalno, zamisli 116 svećica. To je jedna više od 115.
jedan više od 115. Zamislio sam 115 jer 116 ne mogu zamisliti. Plus jedan, znaš. Da, onda sam dodao tu jednu. Tu jednu i to. To je ovdje ovako 115 i ovdje sam jednu zamislio. Vidi, ovo je jako zanimljivo, stvarno. Vidi se da je baksuz. Da. Liči na kraljicu Elizabetu, zato je. A podsjeća malo. Kapira, pa to je to. Ovo je u stvari kraljica Elizabeta sa slike. Ne znam, majke. Ali on nikada stvarno. Svaka čast, mislim, šaljamo se naravno, nek je živa i zdrava, lepa priča, eto. To, preživjela žena. Idemo dalje. E, ovo je jako zanimljivo. Ruskinja se preselila na Cetinje da cepa drva. Mnogi joj se javljaju putem Instagrama da pitaju gde je nabacila takvu sekiru. Opa. Šta kaže, nije to ta Ruskinja, siguran sam. A? To sigurno nije taka Ruskinja, a? A, vidi ti ovo. Čekaj da probam da nađem to, čovječe. Vidi ako je ovo ona. A, jeste, a? A? Čekaj, šta kaže, Ruskinja se preselila na Cetinje? Da, da cepa. Da bi cepala drva. To je jedini razlog zašto se ona preselila na Cetinje. Ja verujem da i svi ovdje uskaču pomoć, a? A? Znaš zašto? Zato što možda se preselila na Cetinje da cepa drva, da skloni one... Zašto sada ne mogu automobili da prolaze, ostavili su one, kako zove, barikade. I samo su otišli. Ma da uskoči, da, okolo sad. Gume su izgorele, okej, ali drva su ostale još. Tako da treba da se pomogne, znaš. Pa dobro. Bravo za Ruskinju, čovječe, svaka čast. Vidi. Vidiš kako se, kako vodka radi, brate, najjače na svetu. Vidiš kako se trudi, ovaj... Trudi se, ona cepa drva. Vidiš da ljudi pitaju gde je nabacila tako sekiru. Neko verovatno cepa. Nagovaraju me da kažem da neko s Cetinja cepa... Drva sa njom. Tako je. Da. To si htio da kažeš. Tako je. A tako je. E, dobro. Znaš, neki komšija verovatno tu uskoči u pomoć. Šta ti radi vodka? Idemo dalje. Idemo dalje. Kaže, opljačkana kuća Novaka Đokovića. Meridijan saznaje da se pljačka dogodila 23. augusta i da su ukradeni novac, nakit i skupoceni satovi. Vidiš ti kako, baš Meridijan saznaje, jeli? Baš Meridijan saznaje. Neverovatno, druže. To 23. augusta. Novakovu vest, to je ono što čujemo. E tako, znači nije istina. Da, to nije istina. Što bih naglasio da propaganda... Nije istina, ali eto vidiš, Meridijan je dobio neku vrstu besplatnog marketinga, ako je to u pitanju Meridijan na koje ja mislim. Najbitnije je da vest nije tačna i da je sve kako treba. Mada, otkud zna Novak, druže, sigurno ima 40 kuća. I satova, svega. On proverio ovu jednu, razumeš? I kao, ne, nikome nije opljačkao, da. Ček da dođe da proveri svih 39, još ostalih 39 pa će nam reći. Ili satova, on i sam ne zna koliko ih ima, razumeš kao? I zaboravi koji je kupio. Hoćemo dalje. Ajmo. Kaže, evo kako stare cipele da postanu nove. Sandale ženama mogu da zadaju dosta problema. Uglavnom je velika potraga za njima kada su u pitanju neki bitni događaj, kao što su punoletstva, veritbe, svadbe ili žurke povodom praznika. Evo, ženske cipele. Sad, verovatno, ti imaš tu kako ovaj... Ne. Nemaš. Dobro, onda ćemo ovaj... Super, ja još pričam sad sa sobom, izvini. A, misla sam da ovaj nešto... Nešto si htio da prokomentarišaš. Ma jok, bre, brate, gledam ovde, gledam na tabletu, na Red portalu, sam kliknuo TV i gledam nas ovde. I ne mogu da verujem, ovaj... Kako stare cipele da postanu nove, jeli? Da, kako stare cipele. To je raspun, brate. I to ženske, da, ženske. Ja inače jako volim štikle i kako god mogu ja sam u štiklama. Ne bih rekao nikad. Ne, mislim da bolje hodam u štiklama nego u patikama nekako. A, to. Eno, vidi nas tamo. Nas vidiš? Vidi nas, wow. A? Jesmo tu u live-u, a? Da. Mislim, u live-u na portalu. Malo kasnije, 3-4 minut možda. U stvari, ja vidim samo tebe tamo, da. Da, evo vidi ovo. E, to je to. Šta je, Irena, pustili smo snimak od prošle sezone jer smo totalno dosadni danas. Pa verujem da jesmo. Da. Ajmo dalje, čitamo dalje, gasi ovo. Čitamo dalje, pa dalje... Je to to, je li tako? Dalje je to to, vreme... Eto, saznajte i kako cipele da rešite tamo, ljubi vas brat, da ih napravite na nove. Znači imamo danas temperaturu do 27 stepeni, rekla Irena na samom startu, nećemo puštati ležingle. Nego da podsjetimo ljude da će biti danas lepo i sunčano, nemojte ništa da se sekirate. Što se nas tiče, možemo da vas pozdravimo u ovom trenutku i da pogledate i ovu kartu. Tako, uživajte još malo u lepom vremenu. Da, da vidite koliko će u kom gradu biti
Da, evo da vidimo, u Kragovicu maksimalni 27, u Nišu, evo u Kragovicu, Nišu najtoplije danas. Tako je, sve gradovi ščitaj, hoću to čujem. Pa nećemo sve, evo. Ne, pa ne, molim te, želim da znam dole koliko je ono... Šta te zanima, Subotica 26. Šta piše u Prištini, koliko je? 26. Dobra, Subotica? 26, Novi Sad 26, Čačak 26, Novi Pazar 26, Beograd 26 i Negotin 24. Eto, najhladniji u Negotinu. Zar ti nije lakše bilo da kažeš svuda je 26, samo je u Negotinu 24? Pa nije mi bilo lakše, ja sam baš želela svaki grad posebno. Reći o moja obeća na drugom. Dobro, pogledat ćemo što možete danas da napravite za klopu, kako da ručite večeru. I daćemo vam neki predlog, mislim, u principu, ono, magove kuhinje, dok se ja ne, vidim, dok se ja ne, ovaj, kako se zove, ne nakanim i dok ne krenem ja da pravim neke klope i da snimam i da puštam ovdje, ništa od ovoga, ali to će se desiti vrlo brzo. Do tada gledamo jedan od predloga za danas, šta možete raditi, pa ćemo onda malo Twitter, pa ćemo onda malo pregled noći, pa ćemo onda malo TikTok, pa ćemo malo muzike, pa ćemo da vidimo gdje je Filip, pa ćemo da uključimo nekog od vas na 011-306-3466 i onda ćemo da se pozdravimo. Tako Ćao. Je.
Na ručnom večeru.